i hvala. Živela Srbija! Živela Republika Srpska! Živela Vojislav Šešelj! Zaista more ljudi, ajde malo desno, naravno šetnju ćemo krenuti kao i uvek iza ove parole, ali ja vas molio znači da polako iza bine krenemo, naravno idemo onom istom maršrutom, a sutra pod obavezno svi u 19 časova na Trgu Republike, na najvećem mitingu koji Srbija ikada imala, dođite da date podršku srpskom junaku Radovanu Karadžiću. Živa Radovan Karadžić! Srpska mi truba zatrubi
Srbije.